mesto. Opština Voždovac, seniori 2017. Trenutno najbolji golubar, mogu slobodno kažem u Srbiji, to rating lista i govori, GSS 3 Kumodraž, Živojinović Branislav. Prosječno vreme leta jata, 12 časova i 51 minut. Kosti u ishrani životinja mogu da budu veliki problem iz više razloga. Dobrodošli u javni akvarijum i toplikarijum Beograda i ovom prilikom ćemo vam pokazati jedan od, slobodno možemo reći, najlepših, najinteresantnijih akvarijuma u javnom akvarijumu i toplikarijumu Beograda, a to je akvarijum sa koralima i sa morskim ribicama.